Ja sam Stefan Sekulić, rođen u Vršcu, trenutno živim u Novom Sadu, dolazim iz Family Fight tima. Pripreme trajale su 2,5 godine, od mog poslednjeg meča pa do sada. Za protivnika smo saznali nekih 2 meseca pred sam meč i tad smo krenuli specifično za njega da razrađujemo taktiku. Prošlo je odlično, stvarno trener Bojan je obezbedio bukvalno sve što treba. Trenere, sparing partnere, dolazili su momci iz Brazila koji su nastupali na SBC-u. Tu su i moji, naravno, klubski drugari, došao je i Uroš Jurišić iz Slovenije. Idemo u Beograd, u Sekutor, oni dođu kod nas nekad, tako da stvarno bilo je dinamično. Imao sam zakazan nastup na UFC-u 261 gde main event su radili Kamaru Usman i Jorge Masvidal. Tako da stvarno čast mi je bila da nastupam na takvom eventu uz još dosta poznatih imena. Protivnik mi je bio Dwight Grant. Dobar borac, dolazi iz dobrog tima, nokauter. I imali smo stvarno za njega dobru taktiku. Zbog problema sa vizom, trener, moj glavni Bojan Mihajlović, nije mogao da pođe sa mnom. Tako da je sa mnom išao Nikola Rupić i Duško Todorović, sparing partner. Mi smo se nadali da ćemo malo ranije otići tamo. Prvenstvo je bilo zakazano za Vegas, ali su posle pomerili za Floridu, Jacksonville. Tako da otišli smo 5 dana pred borbu, ali vremenska razlika i temperatura tamo nije bila problem, uspeo sam da se naviknem. Uspeo sam na kraju kila da skinem bez problema. Čim smo stigli tu noć, odmah smo testirani, sva trojica. I sutradan ujutro smo dobili test i dobili zeleno svetlo da se krećemo po hotelu i treniramo. Takođe smo još jednom testirani pred borbu i pred put. Tako da stvarno sve mere su bile ispoštovane i što se toga tiče vrlo su ozbiljne. Što se tiče same borbe 24. aprila, atmosfera stvarno u hali je bila odlična, fanovi su bili baš uzbuđeni. Ja sam bio predzadnja borba pred main card. Čim je počela borba, stvarno nisam imao neku tremu, samo sam gledao da što pre vidim kako se ponaša protivnik i da ga osetim. Imao sam u početku malo problema samo da se naviknem na distancu, međutim, nakon par udaraca već sam počeo da stičem neko samopouzdanje i da imam osjećaj gde je šta je. Bilo je teško, stvarno, bacio neke udarce onako neortodoksne, koji mislim da me neće stići, međutim je stigo i tu mi trebalo malo da se namestim. Kao odmah u prvoj rundi pred kraj negde sam uspeo da ga srušim, zadržao kontrolu, zvono je prekinulo tu rundu. Osjećao sam se dobro. U drugoj rundi mislio sam malo da pojačam tempo, da probam više da mu pravim pritisak. Međutim, i on je osetio to, tako da nisam hteo sebe da dozvolim da budem nedisciplinovan, da ne bi naletao na neku tu njegovu kontru koju on sve vreme čekao i koja mu bila, po meni, mislim, jedina šansa da napravi neku veću štetu. Tu sam srušio, u toj rundi sam ga srušio, eto, koliko se sećam, 2 put, on je mene jednom, sad nemam tačno ni ja, ne sjećam se tačno. Imao sam pokušaj završice, to se sećam, koje mi sudije nisu računale. I eto, to je otprilike druga runda. Treću rundu isto sam malo očekivao možda neku veću ofanzivu od njega, pošto sam čuo njegov ugao da je rekao da jedinu šansu da pobede je da me prekine. Mislim da vodim borbu, hteo sam da idem sigurno, da pazim da se ne bi sad nešto loše desilo pred kraj. Međutim, eto, sudije su nas malo iznenadile odlukom. Ali opet, na stranu sudija, mislim da sam trebao mnogo ozbiljnije i jače da krenem. Što se tiče, mnogo ozbiljnije i jače da uđem u borbu. Dosta sam kalkulisao. Ja bih samo želeo da se zahvalim svojoj porodici, svom treneru i klubskim drugarima što su me to trpeli ove 2,5 godine. I veliki pozdrav za sve pratioce ovog portala, a ja se nadam uskoro da ćemo se opet gledati preko žice.